Naslovne strane i centralne teme iz dnevne štampe. Ovog jutra sa nama komentariše novinar Lista Nova Veljko Pajević. Veljko, dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Hvala lepo, bolje vas našao u novom danu. Pozdrav Marija vama i naravno gledaocima televizije N1. Veljko, šta vam ovih dana najviše pažnje ovako privlači iz novina i generalno? Šta vam je u fokusu? U stvari, ono što je u novinama, to bi trebalo da bude ono što je u životu. Mi imamo naravno medije koji u velikoj većini se pre svega bave onim čime oni procenjuju da je bitno, a ne ono što život nosi svakodnevno sa sobom. Naravno, ekonomija, naš svakodnevni život, sve praznije novčanik, a također ono što je meni privuklo pažnju, pa bih iskoristio zaista i ovu priliku da kažem gledalacima vaše televizije. Pre dva dana smo na Beogradskom Novom groblju ispratili uglednog beogradskog advokata Borislava Borozana, čoveka sa kojim sam dosta dugo profesionalno sarađivao u emisiji Beogradska razglednica na radiju Studio B. Advokat Borozan ostao je upamćen generacijama Beograđana, ali verujem ne samo Beograđana, nego i ljudima u Srbiji kao, mogu slobodno reći, narodni advokat, čovek koji je na jedan vrlo prijemčiv način suvoparne pravničke formulacije objašnjavao vrlo životno. Njegova kazivanja bila su prava poezija i, mogu slobodno reći, muzika za uši. Također, reći ću kao nešto lično, sa Borom sam sarađivao duže od 20 godina i čak na moj predlog Bora je počeo da dolazi uživo u program i da odgovara na pitanja slušalaca. Inače je skoro punih 5 decenija pomagao slušalacima radija Studio B, jer on je 70-ih negde sredinom došao iz magazina za žene Nada i od tada pa je sve do pre neku godinu govorio, odgovarao na pitanja i čini mi se da kada govorimo o Borozanu, ja ga pamtim i kao dete i kao mlad čovek, kasnije kao čovek koji je sarađivao sa njim, da i u njegovom, kao i u slučaju mnogih ljudi takvog, da kažemo, ranga, dolazi do izražaja francuska mudrost i izreka u stvari koja kaže da čovek nije ništa, a njegovo delo je sve. I ovo je prilika da kažem hvala Bori za ne samo pomoć koju nam je ukazivao, nego što nam je pokazao da je deo onih generacija koje su rasle u nemaštini i mnogo su polagale na obrazovanje i da su to obrazovanje prenosili na neke nove generacije. Malo sam možda uzbuđen kada govorim, jer mi nije sve jedno. Razumem vas, da. Da. Razumem vas, ali ovo što ste sada rekli da iza nas zapravo ostaju naša dela, to kakvi smo ljudi bili, kome smo pomogli, iza nekih kome su odmogli, da li su učinili dobro ili su učinili loše u životu. Koliko mislite da ljudi imaju svijest o tome kada sebe negde percipiraju? Da, upravo kad sam pomenuo Borozana koji je bio poznat po tome da mi je kazivao te svakodnevne mudrosti, jedna od onih jeste opšte poznata da ono što smo uzeli to nije naše, ali ono što smo dali to zaista jeste naše. Pitanje je zaista na mestu. Jesmo li svesni toga? Da li u ovakvom načinu življenja uspevamo da razmišljamo o tome? Imamo li prostora za ljudskost? Na kraju krajeva mislim da toga je bilo i bit će. Ali čini mi se da sa pojavom društvenih mreža stiče se utisak kao da smo postali zločesti jedni prema drugima, što generalno ne bi trebalo da bude. Ali ipak nepokolebljivo verujem da to plemenito ipak neće iščiliti iz nas. Neće, sigurno. Nisu ovo jedina teška vremena. Sigurno. Vremena su često bila teška, a bilo je ljudi koji su uspevali ljudskost da zadrže. I to je na neki način i jačalo ljude. Pa setite se na kraju krajeva bombardovanja 99. između ostalog. Ja sad ću samo još ovo reći. Baš mi palo na pamet šta god da je bilo i prethodilo tome. Pamtim ta tri meseca. Neverovatna stvar, nikad bolje snabdevanje nije bilo. Koliko se sećam, tad cene nisu skakale. I nekako smo bili na usluzi jednim drugima. Ne daj Bože, ne prizivam. Jer treba opet da nam se desi neko zlo da bismo pokazali koliko smo jedni prema drugima solidarni. Pa izgleda da u ljudima tek kad se tako nešto desi, proradi ta ljudskost, ne da ne generalizujemo, ima ljudi koji su dobri i u dobrim i u lošim. Uvek je bilo i biće, tako je. Hajmo na naslove iz dnevne štampe. Počeću od novina Nova, druga i treća strana. Escobar i Lajčak spremaju ponudu za Vučića i Kurtija. Diplomatska ofanziva Evropske unije i SAD-a oko tenzija na Kosovu. Time smo počeli i naš jutarnji program kad smo govorili šta nam je u fokusu. Novosti na naslovnici. Vašington preuzima glavnu reč u dijalogu. Amerika u kosovskom čvoru.
Escobar i Lajčak u misiji oživljavanja procesa u Briselu iz State Departmenta. Poruka Blinken neće oklevati da pozove na razgovore. Dakle, to je tema koja je ovih dana onako u fokusu u javnosti. Šta će se desiti sa pregovorima, kolike su tenzije zapravo na severu Kosova. Očekujete da će ovoga puta doći do nekog, ne mogu da kažem razrešenja, pošto to niko ne može da kaže, ali do nekog napretka, ali stvarnog napretka, ovo što je rekao ambasador Hill u našem programu, da se ljudima objasni šta je zajednica srpskih opština, šta to znači, da se ne govori uopšteno o tome, nego da se ide do detalja da bi ljudi tačno znali šta bi trebalo da dobije. Pa upravo na tragu toga smo u stvari u onoj situaciji kada se našem predsjedniku obrate novinari i sa pitanjem šta se dakle događa i šta sad možemo da očekujemo konkretno, mi dođemo u situaciju da se obično odgovor na to pitanje izbegava. A u stvari mi ovdje govorimo o svakodnevnom životu i kako će se to odraziti na kraju krajeva na život ljudi. Marija, ja sam se malo stresao ovih dana kada je najavljen dolazak ovih dvojice diplomata na Kosovu i Metohiju. Sve češće je upotrebi izraz koji pamtim iz nekog perioda mladosti, šatl diplomatija. Poslednji put sam se s time susreo kada su vođeni pregovori između Izraela i Egipta. I neverovatno zašto sam ja to sad tako povezao, to je moja stvar, ali čini mi se da, što kažete, mi ne možemo predvideti šta će biti. Ono što iskreno mislim i nadam se da će ovaj put te tenzije biti zaista smanjene i mislim da je to najvažnije, da je to najbitnije za ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, jer oni su ti koji najbolje znaju kako im je. Doživeo sam od nekoliko vrlo, da kažem, obrazovanih ljudi, nemojte da me pogrešno razumete, poštujem svakoga. Ovdje govorimo o ljudima koji su i dodatno obavešteni o mnogim stvarima, izuzetno obrazovani, stariji su ljudi. Posle svih ovih dešavanja unazad 15 dana i stvaranja tenzija da će maltene izbiti rat, pitali su me te ljudi šta mislim hoće li biti rata. Verujte mi, Marija, zastao sam i bio sam zaprepašćen. Dakle, neverovatno koliko je vlast uspela jednom delu naroda da utera strah u kosti. I to mislim da nije dobro. A nadam se stvarno i očekujem, kako god da se dođe do rešenja, najvažnija stvar je da splasnu tenzije, jer samo u takvoj situaciji hladnih glava mogu da se nađu kakva takva, a nadam se pre svega razumna rešenja. E pa sad da bi došlo do rješenja, strane koje pregovaraju moraju stvarno da žele da do tog rješenja dođe. Jel vidite vi to u ovoj situaciji? Znate što mi je interesantno sa naše strane? Kada govore o pregovaračkom procesu, sigurno ste i vi gledali i primetili, sve vreme se strelice, da kažem, upiru ka Kurtiju. U smislu, eto, imamo problem jer tamo je na pregovaračkoj strani Aljbin Kurti. Što može sad da implicira da verovatno nije problem kada je bio, recimo, Tači. A vi znate da je naša vlast za Tačija govorila da je to ratni zločinac. I vrlo mi je bilo dakle indikativno, ako već razgovarate sa drugom stranom, šta je tu dakle problem? Da li vam je Tači bliži po principu da se slični sličnom raduje? Ne znam, zaista. Hoću da kažem, to mi je indikativno. Da li to znači da je on navodno tvrđi pregovarač i tako dalje. Ovdje se samo radi o tome da mislim da mi i sa naše strane još uvijek, čini mi se, ne znamo šta hoćemo ili vlast vrlo dobro zna šta je dogovorila, nego traži način kako će to da predstavi našoj javnosti i da po ko zna koji put ona izađe slabodobitno iz te situacije. Sljedeća tema koju sam birala je formiranje vlade. Još ne znamo ko je mandatar za sastav nove vlade. Možda ćemo to saznati danas. Evo, o tome piše Blic na petoj strani, a i danas na trećoj strani. Danas Vrh naprednjaka inače razgovara o mandataru. U Blicu se pominju imena, ona imena koja su već poznata u javnosti. Ana Brnabić, Miloš Vučević, a piše Blic ili možda čak i neko treći. Dakle, predsjedništvo Srpske napredne stranke danas će, kako je najavljeno, raspravljati i najvjerovatnije izabrati mandatara buduće vlade Srbije. Izbor od ranijih nekoliko kandidata je sužen na dva imena. Aktuelnu premijerku Brnabić i gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića. Blic dalje piše Siniša Mali i Maja Gojković su skoro sigurni u novoj vladi Srbije, dok su šanse Zlatibora Lončara u ovom trenutku polovične.
Šta mislite, ko će biti novi premijer ili hoće li to biti nova stara premijerka Ana Brnabić? Pa znate što, ja sam ovdje bio pre mjesec i pol dana i neko je u naslov izvukao da sam rekao da će to biti Siniša Mali. Naravno, vi ne možete to da tvrdite. Rekao sam da bi i on možda mogao biti jedan od kandidata, ali u situaciji kakvu imate sa vladajućom strankom, svaka procena te vrste je zaista nezahvalna. I koliko znam, njihova sednica predsjedništva trebala je da bude održana juče, pa je pomerena za danas. E sad, možda to implicira i sa činjenicom da se čeka povratak Aleksandra Vulina iz Moskve. Nikad se ne zna, iako Aleksandar Vulin nije član Srpske napredne stranke, ali svakako da je blizak vladajućim strukturama, pa možda i to može da ukaže na neke preporuke oko formiranja vlade. Ne mogu zaista da predvidim i naravno sad hoću reći ono što svi govore kao vaši sagovornici, da koliko je to uopšte bitno i važno ukoliko imamo zaista poziciju predsjednika države koji sve drži u svojim rukama. I ništa, evo samo da preporučujem, o istoj temi govorila je i Sanda Rašković-Ivić, ali naslov na četvrtoj strani Nove, ne bi me začudilo da Vučić na proleće formira koncentracionu. Da, ili da ponudi kako se šuška u nekim medijima ili u kuloarima, da to čak neko bude iz SPS-a. Možda nije loše i staviti neko tako iz njihovog ugla gledano da se malo teret odgovornosti prevali i na neku ličnost koja nije iz redova Srpske napredne stranke. Sve je moguće sa ovom vlašću, zaista. Danas na naslovnici donosi priču o Sava centru koji je prodat pre dve godine, ali je i dalje na budžetu grada pod naslovom javno preduzeće bez posla i bez prihoda. Filip Tatalović kaže grad ne želi da ugasi javno preduzeće kako bi obezbedio mesto za uhlebljenje stranačkih kadrova i njihovih porodica. U posljednje dve godine u dokumentima koji se odnose na program poslovanja navodi se da nisu planirane poslovne aktivnosti. Mila Popović kaže Sava centar ima gubitak od preko milijardu dinara, najviše po osnovu poreza na imovinu koji se nije plaćao od 2004. Nema nikakvog razloga da zaposleni primaju nadprosečnu platu i da se na kafanu troši 30.000 mesečno, tvrde u opoziciji. Pa dobro, to nije jedino preduzeće, da kažemo, u takvom statusu. Mi nemamo metro, ali imamo recimo javno preduzeće metro i već kako se zove i Beogradski voz i tako dalje. E sad, ako je to prodato i taj Sava centar sad ima nekog svog vlasnika, ne znam onda zašto se do kraja vlasnik ne bi pitao za neke stvari i zašto bi sada grad pokazivao interes da zadrži status Sava centra na način kako ste sad pročitali. Znate, lako je da raspolažete, da kažem, tuđim novcem. Baš bih voleo da pitam da li bi neko od tih ljudi koji donosi takve odluke, a da ima privatnu firmu, recimo, zaposlio u svoju firmu 10 ljudi da mu samo sede tu tek tako i reda radi i da ih plaća. Ponavljam, zaista mi imamo problem sa sistemom. Ja se stvarno sada kao čovjek koji ima već dosta godina pitam hoću li doživjeti, nebitno, ali zaista da dođe neka promjena takva, da dođu ljudi koji neće biti samo fizička zamjena za postojeće, nego neka nova snaga u Srbiji koja će biti zaista spremna da reformiše društvo, da menja ovaj bolesni sistem. O tome se radi. Kada je Grčka zapala u onu svoju veliku finansijsku krizu, samo ovaj detalj, sećam se da sam u nekim tekstovima nalazio na podatke da su oni još s kraja 50-ih imali tako neke firme po istom principu koje su gotovo 50 godina, pola veka egzistirale kao mrtvo slovo na papiru, a pri tome su tamo bili neki ljudi koji su radili i bili su plaćeni. To je potpuno nenormalno. Čak mislim da je sad na čelo ovog pomenutog preduzeća Metro i Beogradski voz došao dugogodišnji funkcioner Andrija Mladenović. Dakle, neshvatljivo i neverovatno i za mene, verujte mi Marija, to je nepojmljivo. To su ljudi koji nikada ništa nisu platili iz svog džepa i zato se tako ponašaju. Na naslovnici danas je i fotografija Sava centra kako sada izgleda. Sava centar je u jednom, mislim, dugo decenijama bio simbol Beograda. Simbol. Jeste vidjeli kako su ga pametno napravili tamo negdje 70-ih? I po načinu kako je izgrađen, i po visini, i koliko je udaljen od reke. Znate šta, ja nisam urbanista, ja nisam arhitekta, ali valjda dovoljno moje oko, vaše i bilo čije, može da vidi pamet ljudi kako su napravili jedan savremeni za potrebe tadašnje Velike Jugoslavije kongresni centar. Pogledajte ono čudo preko puta reke koje je kao kanjon sada se izdiže, a taj Beograd na vodi. Što se tiče Sava centra, sticam okolnosti svakodnevno tu da prolazim kada idem na posao, pošto imam običaj da siđem tri stanice ranije i onda idem peške pa gledam kako idu ti
radovi. Jeste, Sava centar je bio simbol, na kraju krajeva Sava centar je imao tu dvoranu u kojoj su se održavala je zaista značajne kulturne manifestacije. Velika svetska imena su tu dolazila na kraju krajeva i tako dalje. Tako da ne znam kako će to biti, verovatno će ga fizički za početak lepo srediti i Sava centar to zavređuje. Čak i onaj, ako mogu da ga nazovem, obelisk sa oznakom Sava centar, red je da posle toliko godina zasija u nekom punom sjaju. Tako je. Druga tema iz danasa. Planina Starica minirana sa 2,5 tone dinamita. Evo na osmoj strani opširnijeg teksta aktivisti poručuju da napuštamo Staricu iako je minirana. Ovo je još jedna priča koja je onako baš privukla pažnju javnosti. Kaže, aktivisti su još uvek na Starici, a kako jedan od njih kaže da danas nemaju nameru da odu, bez obzira što su ih juče iz privatnog obezbeđenja obavestili da moraju da je napuste pošto je minirana. Kako vi vidite ovu priču? Što se tiče toga, i nije to naravno jedini slučaj, pa to po meni najbolje govori o tome koliko smo mi, dakle, suvereni na našoj teritoriji. Prema tome, tu se može postaviti stvarno pitanje šta znači upotreba privatnog obezbeđenja, naravno i proveriti kakav je pravni status svega toga, ali čak i da je to, da kažem, dato nekome ili ustupljeno na korišćenje, smatram da je to zaista prosto jedna nenormalna situacija. Te ljude su pre neki dan, čini mi se, bili da i oterali, oni su se sad vratili, u ostalom, pominjate to privatno obezbeđenje, pa evo ja sad vas da pitam, da li bi jedna inspekcija rada mogla da uđe tamo, recimo u taj Ziđin, da li je jedna inspekcija rada mogla da uđe u Ling Long ovde u Banatu? Imamo stvarno situaciju da mi polako, jednostavno, imamo situaciju da država ne može da funkcioniše u punom obimu na svojoj teritoriji. Nije mi to jasno šta se događa, šta vlast misli da preduzme, da li ima ideju da zaštiti na kraju krajeva ljude koji s puno prava protestuju. U stvari, sad ja pričam svašta, kakva vlast, ona jeste uzrok svemu ovome dešavanju. Odnosno, mene čudi zašto tamo nema nas više, zašto nema više ljudi da kažu hajde da zaštitimo ono što je naše. A zašto mislite da nema, zašto nema više ljudi? Jesmo li počeli da reagujemo samo kada nas se lično tiče? To je oduvek bilo kod nas, to je naša karakteristika i zato se nama, upotrebiću taj izraz, lako vlada i manipuliše. Sebični smo. A kako nema te svesti da ono što se drugom, nepravda koja se drugom danas dešava, sutra ja mogu da budem u toj poziciji ako danas ne izađem da podržim, da pružim podršku, da stanem iza tog čoveka koji će sutra stati iza mene? Ne znam šta se to dogodilo u nama. To me vraća na početak našeg razgovora ovoga jutra kada govorimo o tim nekim vrednostima i tako dalje. Da li je materijalna situacija doprinjela tome? Da li lakoća i udobnost fotelje gdje ćemo sesti za računar nešto napisati i misliti da smo ono što je do nas uradili i navodno bili solidarni? Zaista ne znam. Čini mi se, narod je dosta anesteziran, upotrebit ću taj već opšte poznati izraz, ljudi su apsolutno sluđeni. Znate, kada ste na dnevnom nivou izbombardovani masom stvari, kada velika većina ljudi jedva sastavlja kraj sa krajem i preživljava, možda donekle u tome mogu da, uslovno rečeno, nađem opravdanje, ali to ne sme da bude opravdanje. Bojim se da mi generalno smo izgubili tu najvažniju crtu saosećanja, empatije, solidarnosti. Dakle, da ne moram ja da se pobunim samo kad je meni loše, nego da, izvinite, pa evo najbanalnije, ako se zateknete u nekoj životnoj situaciji, pa vidite da neko čini nepravdu prema nekome. Pa hoćete li da ćutite ili ćete reći aman, dosta? Hoćete li u jednom redu, tamo gde je gužva, pa neko šikanira nekog čoveka, s puno prava reći, čekajte, pobogu, ne činite to. Ali mnogo je oni koji će reći, ćuti, skloni se. Pa jeste. Ja čitam juče na Twitteru da je neko reagovao u nekom autobusu, da li na liniji za Obrenovac, vozač je kasnio, šetko se razgovarao, u polasku 15-20 minuta. Svi su negodovali u autobusu. Kada je vozač ustao, a jedna žena s puno prava prišla i pitala ga, oni su napali nju. To je fenomen, da li me razumete? To je naš problem. Ko si sad ti tu ćuti? A pazite, pre toga svi su negodovali. A znate zašto je to tako? Pa to je zato što neću da me ovaj upamti, sutra možda neće da me pusti u autobus, neću da kažem zašto se tamo u domu zdravlja niko ne javlja na telefon, možda ću imati neprijatnosti i nelagode. Mi popuštamo tamo gde je svakodnevni život, gde su te obične situacije. Kada tu popustite, pa šta je onda problem jedna starica? Šta je problem onda jedna bara reva? Dobro, tu su još ljudi nekako iskočili. Tu je naš najveći problem. Mi mislimo da su to sitnice.
pa život i čine te svakodnevne stvari u kojima se nalazimo. Veljko, mnogo vam hvala što ste jutro si izdvojili vreme za nas i sa nama listali Štampu. Hvala i vam. Štampu smo listali sa Veljkom Pajevićem. Vi ostanite uz Novi dan. Vraćamo se vrlo brzo.